Šta je, što ostade striko? O dobro je već. O dobro, ali Boga mi možda i snesi. Ma nek radi. Ovo, ja. To možda nešto peš. Ma nije ono peš, ali... Ma ja nek radi. Velika mu na kakava, vidiš kako radi. Široka je. Ovo je dobro pravo. Točno ovaj. Ko? Što ne ide i on sa nama dole? Što ostaje je? Šta će? Ma ne zovi ga, mislit će vozač njemu nešto dole.